manifestaciji. Iskreno, pokazali smo ljudima, čuo si ako si pratila, po aplauzu, po onim ovacijama, da su zašli još. Međutim, organizacija rekla, idemo ljudi, moramo se cene, dolaze drugi, jer je puno ljudi, pa da ne ulazimo u drugi termin, nema smisla, kad bi svako, onda bi oni posljednji dilju petu. Jako lepo jedno iskustvo, ja se mislim će biti naši ove ljudi mnogo manje, međutim, došli ovo ljudi koji, verovatno, pate Rain Legende, onako nekad, sve na vreme, ali sam čuo da je bilo kao da je jedno, ja ne znam, 10, 15, 20 hiljada ljudi, svi u glas, ua. Pripremamo novi album, on je, bit će nekih iznenađenja sa nekim gostima, vrlo popularnim, ali i na njihovu inicijativu, pa i na našu. Tu je u pitanju 4-5 pevača i ovdje i van granica naše zemlje, ali o tom potom pripremamo, znači, osmu numeru, tako da smo pri kraju albuma, bukvalno i bit će sve nove pesme, neke su već čute. Mislim da zahteva jednu produkciju koja će biti rađena kao što mnogi rade preko. Radit ćemo jednu slušanju u New York, tako da ćemo tamo da radimo miks i potpuno. Da li ćete da se svojom albumu raditi i koje ste pravo Bešiće? Ako ovo nešto znači, B to je Bešić, a ovo je njegov zaštitni znak. To mi je baš Halid dao, tako da ga i na ovaj način promovišem. Biće između ostalih i Halid Bešića i mi na njegovom albumu i na našem, tako da možda pravimo i jednu internacionalniju, što je kaže, verziju nastupa i njegovih ovdje naših tamo. Iskreno, njemu se svidjelo, negdje je pričao grupi Legende, ovo što mi radimo je jedna od najmanje zaprljanih muzika, odnosno vrlo originalno nešto, nešto sasvim novo, nešto po njemu što je jako kvalitetno, što nama naravno jako prija. I ponuje kako se borimo svi, tako da je upravo dobio neki znak da se čujemo i on kaže, momci, ja nisam znao, ali sad mi je srce još punije kad zna da će sa vama nešto da pjeva. Jedna pesma je već njemu prenata, tako da ćemo raditi pesmu tamo naši, vidimo svi. Vidi se Grčka, Kalkidiki, savjetujem svima, prvi, može drugi prst Sintonija koji je još lepši. Temperatura je jako lepa, nijedan dan nije bilo kvarno vreme, znači maksimalno lepo, 14-15 dana i pravo u vatru večeras. Filip moj, sad bi bilo lupo privatizujem ovdje neke snimke, raste. Kada ga devojke pitaju neke starije, mnogo od njega, on ima 7 godina. Filipe, pa ti plivaš, onda je u stanju za žensko srce da otkriva i na pučinu. Voli da se hvali pred devojkama. To je moj ponos. Proplivao je, sa tatom je bilo i tati sa njim mnogo lepo, stvarno. Porodica je uživala. Meni je puno srce, ja se za to bojim. Sve drugo je manje. Najlepše bi mi bilo kada bi mogao da letujem, to mi je želja žarka. Novembar, decembar, odem negdje na daleka, od mesta, Karibe, Bora, Boren i tako, ali ostavit ćemo i to. Moje supruge jasno za to, ali mora film dostaviti pak. Da bi smo imali malo ono što se zove nekadašnji medeni mjesec, da se posjetio malo više. Da li još neki nastavnik? Neću ženu da maltretiram.